Da. U šumi daleko od rodnog kraja. Izdržat će se, nekako. Samo kondicije. Da, da. Nema puno šume, samo im pokaže ovde ovako. Da, da. Evo vidite malo dole brda. Brda i dolove. Evo vidite malo prirode, malo izbliza. Evo sad malo pogledajte. Evo vidite ove ljepote. Kako je to samo divno, zapadna Evropa. Jebe keu, kako je dobro. Neće mi ovaj, nisi velika brda je. E to gledajte kako se zarađuju pare. Mislim da sam dobro snimio. Iće ona bez kaove. Aj, doreži tu stranu pa onda idi ovu. Dobar. Sad ovu. Okreni, okreni žagu kontra. Lako da sad. Samo, idi ovdje da počeraj. Ali? Da sastaviš. Da sastaviš u vuci, da. Neće. Pa je udri. Ode! Bježi, bježi! A nemoj žagu... Ne snimi ovo! Jesam! Žagu uzmi ovak kad ide, znaš! Ajde, ajde, još. Stop! Stajli. Dobar. Ovako to moj rođo ide. Ovako. Da, da. Ovako se zarađuje Evropi. Dosta stajale. Pa da zakačim ovoga od pola kubika. Ej, zakače!
Tako to rade gastarbajteri. Kako to ide, Ilga? Svaki dan. Svaki dan. Uboga. A sneg je do kolena. Ali mi ne popuštamo. U štrapanju. Evo malo prirode. Sad se moramo malo skloniti. A vidite ono gore. Što vuče sada. Aj polako. Moje prika glavni gore na... Na mašini. Vidite šta je Švabo izmislio. Dobar. Vozi. Damo gas. Ode. Tako. Evo ga već gore. Vidi se ove dugačke stajle, samo 400 metara. Idem sad opet gore. Dole, dole. Dole ćemo. Idem dole, dole sad čekaj stajlu. Zakačiš one dvije bukve. A. Nije strmo puno. Babo odmah ugradi ručnu. Stop! Stajle! Pustaj! Vasić u akciji! Hoćeš eura? E, sad će opet vuć. Vozi. Dobar. Pusti malo. Aj polako. Oh, my God.
Nema više baterije. Nema. Slabo. A ovaj mora još možda. Koje dve? Neće, ona je velika. Aj zakači, probat ćemo. Zakači, zakači tu i onu dole. Pa da. Da, mora jednu po jednu. Još ćemo tu snimiti, neće moći više. Ajde. Ustaj. Pusta još stajle. Evo ga, sljedeća tura ide. I tako iz dana u dan, i svaki dan, i mjesec, i godine. Samo malo streseš, jeliku i evri su tu. Da. Proba. Aj polako. Dobar. Aj sad privlači. Stani malo. Aj vagenom. Stop, ne valja, ne valja. Otkač malo vas. Aj sad probaj.
Dobar. Aj polako. Krši i lomi. Vidi je koliko je. Ciao!